Ed è stato di dobro su Minecraft, ma è giallo full illudi, danas nastavljamo sa našom travom. Yeah. I ne zaborite ostavite like, comment, subscribe, udrite zvonce, postavite član full armije. Tako da, ajde da počnemo. Ok, znači nastavljamo našu avanturu. E sad, dosta se bilo, ljutilo se što sam ja, što nisam htio da lomim blokove. Tako da, lomimo blokove, mi je se challenge, smijem da lomimo blokove. Mnogo lakše sad, bukvo sam malo preživljavao i... I nabavio sam mnogo hrane i to znači da ja sad mogu uzmem moj diamond toad i BOOM da ga slomim i najlagane dobijem diamant od njega. Aj, to nije dovoljno, treba nam još diamanta, treba nam još mnogo diamanta, znači treba se kopa i sve, sad možda lovimo blokove tako da sad mogu uradim šta god poželim. Ali, kao i uvijek, idemo cepamo blokove, dok ne rađemo nešto previše dobro. E da, neko bi joj rekao sam bio imao diamantsku kapicu na podu, pokupio sam je, ne znam kako nisam je vidio, ali sad sam vidio i sad znam tačno što mi treba. E, znači ja sad mogu da radim, da gradim, da pevam, da radim buku što god poželim, ali, još uvijek ne želim sad da gradim igricu, mislim ne želim da idem do nedera i sve to da bi dobio ove oka šta god da su, nego želim jednostavno samo da cepam ovo. I to je to, meni će biti mnogo lakše. Zašto bi se mučio kad mogu mnogo lakše tako što samo lovim ovo? Ljudi, posjetite naš kanal da radimo neke zanimljive i ekstra eksperimente. Mnogo bi mi značilo da kliknite subscribe i udarite ono zvonce na tom kanalu. Očekujte još mnogo eksperimenata na tom kanalu i jedva čekam sve da vidite. Link kanala je dole u deskripciji. Hvala na pažnji, ćaos! Iskreno bili for napravimo mašinu. Neka automatsku mašinu koju će za ovih da nam pravi to, ali problem sa tim je što nemamo koseka. Treba nam farma kostura i to ima da potraje mnogo, pogotovo što moram da nađem, to mi mrzim iskreno. Mrzim toliko da tražim, ali tražimo, upravo sad tražimo pa hoću ender pearls. To bi bilo najbolje stvar, da dađem neke ender pearls, malo dijamanta da nabavimo. Njima bi bilo cool, iskreno, znači samo dijamanti ili barem neki deo oklopa koji da nabavimo, tipa chest plate, please, daj, može neko mi da chest plate. U, šta je ovo, od čega si ti jaje? Znam da si jaje, ali od čega? A, baćemo ovo zlato, ne treba nam. A, šulker, to je šulker, okej, nama šulker ne treba. Nama šulker ne treba uopšte. E, znači, ja sad moram da cepam, mnogo treba, ali daj prvo pokupim ono moje meso. Hoći moje meso, zašto mi uzimate meso, ali ako niste primetili imam lepo oklop, e da vidite ovo, ej, imam zmajavu glavu što je bil bri, gled koliki sam, gled kolika mi glava sad, brate, od sad igram samo ovako, eto, iskreno, previše velika, joj i pomeraju se usta što reče, ej, ćao, čekaj, E, gdje ste ljudi, dobro došli u novi klip gdje radimo sa travom. Jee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 
meso, brate, i ja bežim odavde. Želim više da ostane ovdje, idemo na neka druga plemena. Sada idemo, imamo neke pre druge bajome, otkud znam. Ne znam ja da idem, ali samo znam da pičim pravo i da tražim njive i to je to. Još uvijek nisam našao nijedno selo, što mi je mnogo čudno. Či lano ne mogu nađem nijedno selo, zašto? Zašto mi je sela nema, brate, koliko dobijemo, uuuu, isem damage, ali nam ne treba. Sve meni liču mnogo, brate, na Lucky Potion, ali ništa od toga, nije Lucky Potion, to je problem. Hoću Lucky Potion, please. Dajte mi Lucky Potion! Jap, nema Lucky Potion od ovoga, ali please, barem mi dajte neki dijamant. To bi bilo fino. Znači, dijamant, ja bi plakao kad bi dobio neki dijamantski blok ili tako nešto, to bi bilo full, please dajte mi dijamantski blok! Neće niko da mi da dijamantski vlog, zato što me ljudi ne vole. Ova trava me ne vole, vidite. Zašto mi ne daješ ništa veće, alo? Alo, e vidite, ovo je baš loša trava. Jer me ne sluša. Ok, to je bilo, to je loša. Jer to ako se ponadao, će biti nešto fino. Nešto cool. Ali ne, dobili smo ništa. Dobili smo jedno veliko ništa. Treba nam ili, znači, ili Ender Eye, ili Ender Pearl. Jer imamo ove. I možda napravimo Ender Pearls, Ender Eye, šta god su, nešto možda uradimo, ne znam šta, a možemo, i ima se para, ima se vremena, samo nam treba dijamante. Gdje da ih nabavim, čovječe? Samo dijamante tražim, ništa drugo, ništa, ćao svini, kako ste mi? Ne, baš neću dijam, vi ste mnogo dobre, ali, vaše drugare, ovce i koze i krave, njih ću da dijam.
Od njih mi treba hrana, treba mi dosta hrane, ali kažeš vidite, ja sam ubio mnogo ovca, zato je moj mač toliko potrošen, jer sam previše ovaca ubio i onda, izvinite ovce, nisam hteo, ali moram sam da bi preživeo. Sve je o preživljavanju ljudi, samo preživljavanje, ne ubijem ja životinje iz dosade, sem Dore, ali. Ovako je 10 puta teže. 10 puta teže kad moram ja ne ovce da bijem, ali ne želim da je bijem. Ne želim da je bijem, želim da budem drugari, da budem najbolji drugari, da putujem po celom svetu, ali ne može to tako. Jer mi treba hrana. O, brate, ne mogu da nađem ni jedan dijamant, ne znam zašto. Selo! Villageri! Ili imate neke dijamante za mene, villageri? Još jedan četovana jabuka, o da, bit će ovo fino, kako ja vidim, samo ja da dobijem sebi još neke malo finije stvari. I ja ću biti ultra mega srećan, samo, ajde, please, zašto ne dobijem nešto super rare? Tipa beacon, dajte mi jedan beacon, zašto ne još nikom mi da beacon? Mogu da mi daju krevete, i to iste krevete, nego da mi daju beacon. I napitke, brat, imam kilo na, koliko kreveta, o bre, neće li toliko kreveta, treba mi samo. Tamo sam mislio blok dijamanta, neee, slagalo me je, slagalo me je, nije fair, hoću nešto dobro, može, on je kristal, to je sand kristal, je, to samo može pucati, to je to, znači to ne vredi ni dva dinara, ok, sad ću idemo sad ovdje samo da počistim još malo ove trave ovdje, i ovdje će biti totalno srećen, nope, samo nisam srećen. Stvara nisam sećan uopšte! Ok, odak ja odavde, bežim ja skroz odavde. Ej! Imala koga, baje moj! Baje, selo moje? Selo moje, imala koga? Ej! Ej! U, brate, ja sam, moja hrana je nestala. Villageru, slušaj vamo me! Slušaj pre, dobro! Znači, meni trebaju dijamanti. Znači, imaš dijamante. Ima emerald. Ne trebaju emerald, oći dijamante! Ti! Ništa. Ti! Ti si još gori, alo! To ti mi primaš... Šta je ovo? Dajte još dobre stvari, treba Yumi dijamanti. Ali, kako ja vidim, neće ništa od toga da dobijem. Alo! Sekirče, uzimamo, jer to deal damage. A ovo mi ne treba. Oh yeah, i to 9 damage-a. 9 damage-a bolje nego 0. Ej! Ej, hoću dijamantski ok... Mislim, ja mogu dijem da kopam. A me mrezi, iskreno. Ali evo krupire! Ojije, bam, bam. Fala, čekaj, šta mogu da bacim? Pa mogu da bacim donki, ja iskreno. Ne treba mi donki, hoću krupire. Krupiri su 10 puta važniji nego donki. Please, dijamanti, neki, nešto. Kako sam toliko nesrećan do ovoliko blokova koje sam otvorio? Ne mogu dobijem ni jedan dijamant ili nešto dijamantsko, bre! A dijamantski stvari ima mnogo u Minecraftu. Nije sve, brate, dobio sam mi chain meal, ne treba mi chain meal, ne treba mi ni zlato, hoću samo da nađe zmaja, i to je to, pomogu da idemo ono kao locate zmaja, ali nije to point toga, nije fora da čitujemo, da iskoristimo komandu da odemo negde, fora jeste da se ja izborim i nađem nešto korisno, a ne mogu ništa dobro da nađem, ao, okej, čekaj, taktika. Evo sam, super taktika koju sam upravo sad smislio, stani, kabu! Ooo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 
Širi! Bum! To bismo polo ništa. Idemo još uvijek. Genijalni potis! Zašto ideš tu? Genijalni potis! Bam, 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 bam. Aha. Aha, TNT. I pantaloni. Ali TNT, to je najbitnije. Sa TNT ne mogu ništa dobiti. Aaaa, please! Ne, nisam teo tu, teo sam... Nisam teo ni tu. Ođe. E, tako, re... U, Anvil smo dobili. Anvil može se iskoristiti. E, možda sad ako nađem neke one debile, to bi bilo dobro. Nađem neke Endermene i njih poubijam. Da, sad će probati da idem u lov za Endermene. Please, bam. Ima koga. Ima Endermene, please. Ok, sad će onda dođi, sad će onda dođi, sad će mi njemu pokažemo ko je glavni bre u stvari. Ko je tatica? A, okej, čekaj. E, tavan, imamo ovo poljanče ogromno. Imamo mjesto za sve, bit će kako treba, samo da mi širimo. E, i ovo? Je li ovo Night Vision? Je li ovo Night Vision? Gdje je Night Vision? Čekaj.
Splash of water. Jej. Si ti najtiš? Mislim da jesti. Water breathing, bam! Ne treba mi water breathing, teo sam bred imam. Au, nema night vision, nema vera. Night vision, vjerojatno sam izgubio night vision. Bilo night vision na svugde, vjerojatno, ali ja kad nisam... Brat, još jedno ovaj. Ja to nisam skupljio. Zašto ne raču dojišta? Evo su, evo dolo, dolaze zombi! Dolaze zombi, creeper i sva čuda na mene. Ali, da li će moći da me zezu? Ne dam se ja. Ti si strength, ali tako? Okej, okej, to je strength, dobro, ali to nije što ih dovoljno, treba, nam, nešto, 10 puta bolje. Ćao zombi, pa kako si ti meni, pa pa kopšo moj, ba, ne ti ga na... Evo ga Enderman, idemo na tebe, samo da, uspijem ovo, prvo da ubijem ovu dvojicu, debila, nehe, nehe, meni će pukne mač izgleda, ali ne veze. Pauče, umri ti, ne možeš ti meni ništa, ali, moj drug, Enderman, Lili, nisam tako gurnu vodu. Dođi vam! Dođi vam ako ti kažu! Dođi vam! Au! Au! Nemam udaranja. Nema udaranja meni. Bri! Au! Lut! Ne! Ništa mi nije dao! Alo, kod nije jedan! Gde su bre tvoji? Evo još jedan! Creeperu čao, neće se bediram. Enderman! Enderman, dođi vam! Ovo će te bi... Zašto bežiš od mene, Enderman? Ko ti rekao da smiješ da bežiš? Niko ti nije rekao. Au, će pukne Creeper. Će pukne Creeper! A će ubio ovi mene pred toga? Ne! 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 Jedi jabuku! Jedi jabuku! Ne ubit će mi stvarno! Healing! To bi spasilo iskreno! Ali healing! Juriš, juri me! To bre, ne prvo! Ne, malo baby zombie! Ni, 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 A pali su, pali su bre, ha ha, tako vam i treba, gdje je in the pearl. Ja creeper, creeper bržer mene. Nisam mi da sam umro, ne, ne smijem da pukri creeper ako pukri in the pearl. Eaa, nemoj zombi, prestanej, prestanite svi, nervirate me, e tako, sad mi više ne treba niko, krevet, izvini krevet, morate baci mi, oči pokupim, in the, baci ovo. In the pearl, tako je, beži, beži, čekaj, poješću malo mesa, kako sam otrovan. Šta me otrovalo? E, brate, beba zombi. Vratili su se, alo! Alo, nema toga. Nema vraćanja u živ... Ne, i creeperi tu! To je dva creepera su tu. Alo. Alo, bud... Koliko ste... Brate, ja sam skupio cijelu armiju, nema još šta se ovdje dešao... E, tako. E, creeperu! Creeperu, gdje si? Brate, e, idem na neko mjesto gdje nema trave. Čisto da mogu da udaram neprijatelje, da ne bi udarao travu. Enderman. Enderman, ba je moj, gdje si? Brate, zašto blaje 50 kokoška ovdje? Enderman! Isi Enderman? Ne, on je zombi. Enderman! Ne idim Endermana! Enderman! Ne, ok, vidim veštice, dobro, ali ne treba, treba mi Enderman! Enderman! Gdje si Enderman? Brate, sam ja vratio nazad, ali sam našao jedno selo. Nisam se vratio nazad. Evo, Enderman! Stižem! Stižem, ba joj moj, ovo će te bijem, ovo će te prebijem. Tako da ne brin se ti ništa, bit će tebi lepo. Dođi vam. Dođi vam ti pogužen tvoj glavni bri. Ti pogužen koji, koji je bri najjači bri Minecrafter u gradu, alo. Alo bre. Alo bre, kad ti ja kažem. Te vi, a vrate, lavno mi nije dropao ništa, au. Au. Koja je stipsa? Koja je stipsa, koja je pizda, nemoj veram. Koja je kre, ja tam Mateo. Da dobijem sve od njega. Al ne. On se ne da. A moram što da barem pokupim, barem imam 3-4 komada, vrati, to bi bilo dovoljno. Da nađem. I onda će smislimo kako ćemo da uradimo ostatak. Jer treba da popunimo portal, iskreno, to mora išće sad radi, ali to je malo teže, to je malo teže pričica. Ej, čekaj, kako ja sad da... Aha, aha, bež vamo. Bež vamo, ili ima? Ili ima još neki Enderman? Enderman! Brate, doći će dan, i onda se smorim, jer ništa nisam uradio, a teo sam dobijem Endermana. Enderman? Što je sel? Enderman! Nema ga, okej, okej. Mora padamo dole. Wiuuu! Tobogan! Gdje imali spor po tobogan? Dole! Okej, beži! Dejako da bežim lepo zbog vode! Brate, došlo bleje 3 creepera. Vjerojatno pričaju nek, ne, nešto. Nekoga ogovaraju 100%. Ne znam koga, mene ne sigurno. Mene ne sme niko dogovara. Gdje si Enderman? Ne vidim ga nigde, vrate, a ja sam gledan i evo ga villager zombi, znači... Loše! Sve loše! Ne vidim ni, bukvalo, ni jednog Endermana.
a ovo je pustinja, kako ih nema, čoveče, kako ne nađu nijednog. A treba li oći bar dijel 2-3 kobada, to bi bilo super. I onda mogu da nađem, jer fazom kao batiš jednom i onda traje više puta ti. Pa pukne posle četvrtog bacanja, tako nešto. Ali, to znači da mogu da iskoristim 2-3 komada. Ej, Endermani, nema ih, brate, nema. Zašto vas nema? Ja sam bio ovdje. Kako nisam vidio ovo selo, onako sam bio ovdje. Možda i nisam, nemam pojma više, stvarno. Gdje su Endermani, nemamo da ih nađem! Please! Please, ova noć je previše kratka da bi ja mogu da nađem Endermana. Brate, nema ih, šta je ovo? Zašto vas nema? Zašto tako jaki čovječ, zašto lik mi može da mi napada u sekundi? A ovo su konji. Ja tamo pomislio, vidim nešto malo tamnije, vamo tam, ja mislim Enderman, ali ne. Brate, dve lelije, ja ga nisam ni čuo, ja da znate, igra bez zvuka. Zato ti nisam ni čuo Creepera, ne znam. Ne vidim ga, gdje si Enderman? Nema ga. Jednostavno ga nema, ne mogu da verim. Ja ne mogu da verim. Šta se ovdje dešava? Nema ga uopšte. Evo ga, Enderman, sakrio si iza drva, Enderman! Ej, evo ga, Pauk, tvoj bratina, Pauk, sad će ja njega dubim. Prvo, pozvat ću tebe, brej. Ti pokažem, koji ga, ti viš da možeš mene udariš, a? Iako tvoj drug Creeper, a? E pa ne može. Bum, dobio sam još jedan, šta je bilo? Šta je bilo, okej, idemo sad, bumni Creeper u ćao. Okej, iskreno ću spavam. Spavaj. Jer sada, samo da ustanem, ajde, sad možemo da nađemo ovo, možda, ako imam samo 3 komada, možemo. Ako nas usreći, ako sve ode, alo bre zombi, ako sve bude kako treba, možda, alo bre, izgovorio sam, možda možemo da nađemo, sad će pokušati, ako je blizu, bit će dobro, ako nije, bit će malo problema. Sad ćemo čekati, to tu, imamo 3 oka, sa 3 oka, nemoš ništa da uriš, ali, cepaj, vamo! Pa nije dobro, please. Jej! Idemo dalje. Znači, negdje vam. Ču idem ovim putem. I imam da pičem pravo. Pa šta se desi, nek se desi. Pa ću poslije neki 20 blokova da vidim ako treba da upalim ponovo. Aj, čekaj. Aj, upalit ćemo sada. Okej, još uvijek vamo. Okej, nije problem. Nemo da pukneš, please. Yes, to je. Dobre. Cepaj vamo! Cepaj skroz vamo. Okej, znači cepamo diagonalno dok ne nađemo portal, znači vamo negdje bi trebalo, ako se, nadam ja dobro. Okej, bam. Još uvijek vamo. Okej. Nemo da pukneš, please. Nemo da pukneš. Dobre, tu je, moj je brat. Tu je on, neće on ide. Ne ide on. Znači, cepamo mi samo pravo sa odokle, pravo, nemam pojma. Nadam se da nije previše daleko, jer ako jeste, to će biti problem. A evo da idem do pustinje, i ovdje kad dođem do pustinje, imam sad da ga ispalim, da vidimo. Da li je možda u pustinji ili smo možda promašili? Ako smo promašili, znači da je blizu. A ako je u pustinji, on je problem. Okej, cepaj! Vamo, okej. Promenili smo pravac, znači više nije diagonalno, sad je samo pravo. Znači, vjerovatno vamo negdje. Okej. Ajmo da idemo do onog drveta. Pa ćemo onda da aktiviramo, da imamo gdje može onda sastaviti. Znači, bukvalno nisam mogao sa Enderman da prvo ništa doradim, ali... Nemam reći da je u vodi. A idemo nazad sad, okej, imam da pukne ovo sad. Neće! Dobre! Okej, to nisam znao, mislim da je mnogo teže. Čekaj. Ja, stani. Opa. Znači, vamo, idemo nazad. Šta? Idemo... Vidite što sam našao. Alo! Ima koga? Ima! I tu spavner za kostre, baš ono što nam treba, okej, sad ću spavn pojede. Jer od ovoga mogu napravim farmu, iskreno. Okej, to nisam očekivao, ali je imao neki chest ovdje beše. Nema ništa, kako je bilo. E, ima chest, nema da verujem. Bam. Imamo sedlo! Dobre, okej, to sam samo treba da pokupim. Nemam bloko, pa imam malo drveta. Imam malo drveta, pa je okej. Aj, bežu, brate, treba da jedem. Trebalo bi da jedem, nego sam mnogo lenj čovjek. Aj, pojedi ovo, pa idemo u avanture. Idemo u avanture. Vjerovatno ćemo sad naći, znači, vjerovatno je dosta blizu, ti pod negdje. Pa zlo, pokazuješ mi sad vamo, pa dej. Šta me lažeš?
Okej. Imam sad da pukne. Bam, to se zna, okej. A gdje sad? Dole! Znači dole! Okej. Okej. Ne idemo dalje, to je to za epizodu, znači on je sad negdje dole, verovatno. I pokušat će ga, sad vidim da je dole, da, ide ka dole. Znači negdje je dole, našli smo ga, jako smo blizu, da idemo da ubijemo zmaja. Samo što nemamo stvari uopšte, ne vez, imam njegu glavu. Ljudi, ostavite like, komentar i subscribe da nastavimo ovaj serijal, jer jako smo blizu nađemo zmaja. Tako ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!